Moje ime Nikola i vi gledate me video na ovom kanalu. Obaveza svih nas jeste da idemo na sistematske preglede. Znači to su preglede u kojima nam doktor izmeri visinu, težinu, po potrebi izvadi krv, čisto vidi u kakvom je stanju naše zdravlje. U svetu su ljudi u fazonu: a jedva čekam sistematski da vidim da li sam zdrav. Dok kod nas na Balkanu sistematski pregled malo drugačije izgleda i predstavlja neki vid traume. No, no, ne, no, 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 ne. Nuna ne, nuna nuna nuna. Nuna nuna ne. Još ja ću da bolim sad. Ćao bratvici na Instagramu, na poslu sam. Doktorska brate, vidi ovo, vidi, vidi. Nazad. Dobar dan, rečeno mi je ovdje da se javim jer je vreme da uradim sistematski pregled. I šta sad ti hoćeš od mene? Pa, jel se ovdje radi ili... Aha, radi se. A ko radi? Slušaj konja, slušaj konja, joj majko moja i svi svijeci u 12 mjeseci. Joj, pita ko radi? Pa ja radim, vidiš valjda da radim ovdje, vidiš da se mučim. Neće moja strina Evrosima bre da dođe da radi ovdje. Kuku majko, s kim ja delim vazduh. Jel biste mogli da mi odradite sistematski? Ne radi se. Sad ste rekli da se radi. Joj, kakva nevaspitanost, kakvo nepoštovanje. Umjesto bre da kažeš, izvinite što smetam. Vidim da radite nešto jako bitno. Doći ću ja za neki sat, dva, možda i sutra. Ne, ti ne vali, hoću sistematski, hoću sistematski. Hoću sistematski, makar crko. E, dope sistematski. Joj, ajde, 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 ulazi. I sada kada ste se jedno izborili, znači sa doktorkom da uđete uopšte u ambulantu, dolazi onaj trenutak kada vi očekujete neke testove, razne ispitivanja da vide da ste stvarno zdravi, a to zapravo prođe ovako. Ime, prezime, godine, gdje si rođen, kada si rođen i kako si rođen? Nikola Adamović, rođen sam... Ne! Nikola Adamović, rođen sam 17. oktobra 2000. godine u Kragovcu i ja... volim... Šta ste malo beše pitali, zaboravio sam. Za pamćenje si nulu dobio. Šta? To je to kraj, ajde dobro kući, zdrav si, ajde, beši, beši kući, čime? Ali vi mene ništa niste proverili. Mali, ali ti smaraš od stroške ti grede. Ajde, uzmi tu metlu i stavi gore pored sebe, ajde. Ovu ovde? Ovu? Bliže malo, bliže. Ovako? Vi si na... nekih 1,65 m. Ajde sad uzmi i sklopi ovako ruke. Čekaj, znači... ovako? Pa imate, imate nekih koliko, 63 kg otprilike, a? I jel ti vrućina? Nije. I temperatura 35, to je to. Opa, zdrav si, aj sad beš kući. I sad naravno dolaze onaj trenutak kada vi uopšte niste zadovoljni time kako je ona prema vama postupila, kako je ispitala vaše zdravlje, pa hoćete neki malo veći posao da je stavite na glavu, a zapravo sami sebe sjebete. Boli me grlo. Šta te sad, kog đavola boli grlo? Pa ja već sigurno nekih nedelju, dvije, onako kašem, neki suv kašem, ne... Da li ti znaš da ja idem na odmor za 3 dana, za 3 dana, a ti se usuđeš ovdje tako bolesnim da dođeš, da mi navališ još neku gripčinu na vrat. Aj ček, aj ček, još mi to fali. Pa šta da radim ja sad? Šta ja znam šta ti da radiš? Pa vi ste doktor, ne ja. Mama nek ti bude doktorka, znaš? Da je ništa jedno nevaspitano, kod mene si vre našao da dolaziš sa sve gripom u džepu. Krenuo na sistematske, a stavio grip u džep. Jao, sva sreća pa sam te na vreme susrela. Ali... nemoj ti meni ali, nemoj meni ali. Čime pre kući, čime kući? Pa kući bre posej malo gripa, znaš? Znaš kako mi malo fali da pozovemo već za udruženje za pacove? Znaš kako malo? Pa bre oni vrema da te razdapnu sa sve toplomerom u guzici. U redu, u redu, doviđenja. Samo sam te još da vas pitam, jel imate vi ono kao knjigu utisaka ovde? Jel ti broćeš da ja tebi cijelo maja stalo u čalo utisnem, a? Malo građani. To je ljudi što se tiče ovog videa, ja sam da vam se svidio i ako jeste, obavezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama, zapitajte me na Instagramu Nikola Adam jer ako me ne pratite ne znam zašto živite, mislim ono. A sada ljudi prećete neki od ovdje videa i da, subscribe-ujte se ukoliko još uvijek niste, a mi ćete idemo u narodu, da, pozdrav.